Ovo je bila 26. sednica po redu i poslednja u ovom skupštinskom sazivu. Ono što nas očekuje već za nekoliko dana, to je raspuštanje skupštine. Znamo razlog da se prisetimo da je gradonačelnik pre manje od mesec dana podneo ostavku, a sve sa ciljem da i parlamentarni i lokalni izbori budu istog dana, to jest 17. decembra. Odluku o raspuštanju Skupštine jedinice lokalne samouprave donosi vlada, a na predlog ministarstva zaduženog za poslove lokalne samouprave. Predsednik Narodne skupštine raspisuje izbore za odbornike. Do konstituisanja nove skupštine i novih izvršnih organa jedinice lokalne samouprave, sve poslove obavljaće privremeni organ, on će obavljati tekuće i neodložne poslove i zameniće i samu skupštinu, a i izvršne organe vlasti. Privremeni organ jedinice lokalne samouprave takođe obrazuje vlada i ona donosi posebno rešenje o obrazovanju privremenog organa, čine ga predsednik privremenog organa i 4 člana. Pritom, o sastavu privremenog organa odlučuje takođe vlada i svakako da se vodi računa o političkoj pripadnosti članova privremenog organa, odnosno raspuštene skupštine. Tako da to je ono što nas očekuje u daljem periodu. I idemo na izbore 17. decembra, u istom danu biće i lokalni i parlamentarni izbori.